novoj igri, da ćemo igrati Speed Builders. Pokažem. Speed Builders. Ova igra je prosta, samo kad ima da vam se pojavi slika tamo gdje treba da radite i vi brzo treba da pogledate i da zapamtite i onda vi treba da gradite. Prosta igra, ja sam odigrao jednom, dva puta da vidim da sad radi i prvu partiu sam pobjedio. I on određuje koja je tema, a ovdje će da se stvari ta tema. Dobro, tema 1. Tema, ja mislim lagana, da ne pogrešim samo. Tak. I ovdje, ovako. Ja mislim. I ovdje samo, izvinite ako malo čutim. To uspeću. 2. Za malo, malo zaraš. Da vidim ko će je shvatiti. Jasno da je. Ovaj će. GG, on je spao. Yes. To, on je spao. Čekaj, da se stvarimo. The Builder. What? Ovo je neko čudo. Ovo ću sigurno pogrešiti. Bolje mi je. Ja mislim da je ko lopanja neka. Ja mislim da je ovako. Mislim da je ovako. Nije tako. Ali nije bitno da krenem ja ovo da gradim. Ovdje je to. Ma nek ide život. Yes, gledaj mene, ja sam crkao, yes! Stefan Prokiller, izbačen, pazi si se na ovo. Nisam eliminiran. Yes, hvala ti dečko, hvala ti, pozdrav za njega ko je ubio, pozdrav za njega. Znam ovo da pravim, znam, to sam radio, pravio sam, znam. 4, samo 4. Prvo ćemo, 1, 2, 3, 4. Sad, ovako sam. Izvinite ako ćutim, koncentrišem se i slobodno idite na Facebook stranicu, tamo ima da dobijete najnovije stvari, da znate šta se dešava sa mnom i tako dalje. Prvo da završimo, za malo da završimo. Ovo je perfekt odradio, sam. Perfekt. To, ti si spao. Hi. GG. Red Fort. Lako je. 1, 2, 3. Stani. Ovdje je bilo 2. 1, 2, 3. Ovdje je, da, bilo 2. 1, 2, 3. Ovdje je bio 2. 1, 2, 3. I ovdje je bilo 2. Nisam. 1, 2, 2. Ja mislim da je tak. Perfekt! Yes! GG! Jo, sad su svi uradili perfekt. Ko će sad ispavati? What?
Tako. No, perfekt. Jej! Maska će mene djeti. Isto tačno radio. Znam malo da mu pređem na palj. 4, 3, 2, 1. Ovo je napeto. I ko će sada ispadne, sigurno će da gleda Black and Yellow. Obično to znam. Znači obično to su ono 2 crno, 2 snimam, crno, 2 snimam, 2 crno, 2 ne tu, brže Stefane, 2 crno, 2 i sad tu i evo ga, profesionalac, GG. Vidimo ko će da ispadne sad. Ovo je napet. 4, 3, 2, 1. Igrat ćemo nekoliko rundi, a ova bre runda traje kako, majko mi. Znači ovo 2, 1, 0. Ovako. Perfekt. Yeah. Ja mislim da će samo ovo jedna partija da traje 10 minuta ili ceo klip. Snimit ćemo, ja mislim, 2 epizode. What? Stavio sam pauzu. What? A nije pauza. Ja mislim stavio sam pauzu. Wooden throne. Ja mislim da ću ovo da folim. Tako. Zašto mi ovako koči? Tako, ovako. Tako. Gledaj. Ajde, Stefan Pro Gaming. Ja sam 5%. Lel. Kako sam mogao da ispadne? iPhone 7. Ovo je lako. Ovako. Dobro. Vidimo se u sljedećem